Beetle. That worked. Ti ne spavaš? Ne mogu. Napravi meni jednu. Gorko. Ako me ne ubiju četnici, ubiće me ovaj cigare. Oh, poželjela sam se onih pravih, s filterom. Je li neki problem? Ja vas prijavio za konvoj. Kakav konvoj? Hrvatska. Da ne budali. Komandir mi dao ključeve ostao. Razan. A ti? Stani na moru. A i cigare su tamo prave. Meni su i ove dobre. Šta ćeš ti? Što ja? Pa šta ćeš ako mi odemo? Neću lako stati. A i Safi ovo tereta. Treba mi u bolnici. Trebaš i djetetu. Pa da poslije kažu doktorica pobjegla. Zato ću ja ostati. Ako ću ti odrezat nokte na desnoj ruci ako ja odem? Sve se naučio, ne valja. Jel ti to ozbiljno? Dijete ne ide. Dijete. Jel svil, Niko? Svil. Svio si mene. Sramota me što idem. Ma bježi, idi, spašavaj dijete. Ko zna koliko će ovo trajati. Ajde, vratit ćeš se kad prođe. Jeste, ali treba mi ovdje. Ima studenata, a došli su da nam pomognu, puna bolnica. Ima nas dosta i bez tebe, samo ti idi. Kaže Ahmed da će on imat manje brige ako smo dijete i Ana sigurno. Dobro ti kaže. Vidi, pusti to. Možda pokvariš. Možemo otići da pomoći. Spakuj malo lijekova za mamu. Ali nemoj puno. Da imam samo dok se ne snađe. A ne znam šta bi od sebe sad. Evo ga. Uzmi ovo, ponesi. Nećeš, Boga mi. Hoćeš, nećeš. Boga mi. Ne dajem tebi nego bebi za Jasminu tu. Hajde, hajde. Potrebnije je tebi ovdje nego meni tamo. Šta će meni ovdje da me granata spuca pa da žalim cijeli svoj onaj tamo život što mi ostalo u džepu. Dede, vidi, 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 vidi. Šta je to? Tamo svi na prijemno, frka je. Šta je bilo? Masakr, ljudi stajali u redu za hljeb i pala granate između njih. Ima i mrtvih i ranjenih. Brže. Hajde, čuvaj nam se, pa se vidimo. Hajde, duša moja. Čuvaj sebi, čuvaj dijete, javi se. Javit ću se. Ajde, hajde. Što čekaj, ženo? Hajde, požuri. Ja moram ostati. Najda, šta ti je? Ona, hajde. Moram pomoć. Najda. Moram. Najda. A Jasmina, Safa. Evo, ponesi ovo. Hajde, vodi ih odavde. Hajde, idi brzo. Hajde, idi. Hejda! Ostani! Svidio jedan, ha? Tu je moja žena. Ostala. Čuvajte se. Čuvajte se i vas, Bule. Eto, najde za vama prvim autobusom. Kako Bude?
Hajde. Nemoj mi se junačiti puno. Neću, čuvat ću se ja. Gledajte nekako da se javite. Biće fino, bit će fino. Sutra ćemo mi ovo sve počistiti. Fino usisati. Pa kad dođe mama, neka kaže kako je njena Jasmina čistunica. Uđe, ali čuvat ćemo, a imamo i vode, i struje. Eto, ništa nam više ne treba. Ništa nam ne treba. Večeras ćemo samo navući posteljinu. Sutra će Nana svoju curu u kolica, pa fino na rivu, da vidi more i galebove. Sve će tebi Nana pokazat. Sve. Ha. Nećemo ništa večeras radit. Malo smo ti umorni. Ovo nećemo, ovo je prvikak. A gdje nije još nešto, pupu? Gdje Nana pomiriši? Dođi, nemo meni bežati. Svoći ćebe, Nanura. Ma je to ništa bilo? Ma briga nas. Ma nemoj plakat, briga nas. Pa znaš koliko je puta se mama ukakila? Znaš li? Pa šta joj fali? Ništa, doktorica. A, idemo mi. Ma dobro je dok se Nana ne ukaki. Ajmo. Ne da tebe, tvoja Nana. Ma idemo mi neki. Izvinite, molim vas. Samo da mi, je li ovako pravilno, ovako da okrenem? Je, je. E, hvala vam. Ne, izvinite, molim vas. Je li izlaz odavde 99? Jeste. Hvala vam. Ništa ti ja ne razumijem ovo. Čuj, ne, čuj. Ove kasnije 2 minute. Ni ovaj džir mu se nije isplatio. Pali šoldi. A bit će. Evo nam šoldi. Gospođo, da se kladimo da na onom trajektu nema više od 5 auta. Gospođo, da se kladimo da će oni trajekt za 3 minute biti ovdje. Reku, da se kladimo da će oni trajekt biti ovdje za 3 minute. Treba plati za proć. Treba nam za cugu. Ostane mi dvije. Treba nam za cugu, da ćemo i tebi neki ovdje. Zvaću policiju. Te ćeš da zoveš policiju. Da nam prebavu. Da nam prebavu. Ovo ti đavo te odnio. Đavo te odnio, i tebe i rakiju, đubre jedno pokvareno. I da si se kladila opet izgubila. Nema onda 5 auti, nema. Ovo ti je najdraži mamin kolač. A lako se pravi, ništa.
Uzmeš jedan puter, jedno jaje, brašno onoliko koliko treba, potrebi, jedan filđan šećera, prašak za pecivo, neko doda jogurta, ja dodajem Millerama. Kako me je naučila moja majka. Onda izradiš tijesto. E sad, kako ćeš znati da li je tijesto dobro? Ovako. Uzmeš tijesto, pa se onda uhvatiš za uho. Pa ako je tijesto tako mekano, znači da je dobro. Znaš šta kažu stare žene? Koje su hurmašice najbolje? One kad baciš preko kuće. Čuj, baciš preko kuće. Ne razbiju se. Kad ih jedeš, to pese u ustima. Today is an unexpectedly calm day in Sarajevo. Ovo kod je Sarajevo? Bosnia and Herzegovina. Jeste, majke. It's blood toll to its independence for over a year now. Most of the major military positions and armed supplies are still in Serbian control. Street crossings are covered with blankets, serving just as visual protection from deadly sniper fire. Mama. Some streets were still dangerous to cross. That they became known as sniper alleys. People are still walking for over 3 miles with just a few gallons of water hose. Although we think that it was the worst day for Sarajevo, lakše mi je bilo u ratu nego ovo odavde gledati. Jes Bog. Ti to kakiš? I, ja tebi kurmašic. Ma kakvi brigati, ne da ne. Ba! Ma, idiot! Su-su! Pare bambija si stipe. Jesam. Jesam pare bambija sam. U životu nisam vidio kepeća. Sam da ih vidim tri. I kažu dobro večer. Još neko dite pleče u stanu kome nema niko. Mizri!
Dobro večer. Dobro večer. Je li gazda kod kuće? Nema nikoga. Nema nikoga. Mislio sam za posudit. Nema, nema. Nema nikoga. Nema ništa, ništa. Kako nema ništa? Za posudit, za susjed? Nema, ništa. Mi smo se trebali negdje. Mislio sam za susjeda, ja sam je ovdje susjed, tu sam mislio sam za posudu. Razumijem, a za posudu, kako nema za susjeda, kako nema za susjeda, susjed tu, ko to plače tamo? Kako niko, niko me zajebavati, kako niko, kako niko ne plače, niko me zajebavati, kako nema niko. Ma ko si ti? Ne pita, ko sam ja? Baba, donesi piće, posuđi. Dobro, samo skloni ruku. Neću, evo. Evo. Eto, sad ću. Evo, za posudu. Sad ću. Podrno. Sad ću. Za susjede, no. Ući ću se da sredim situaciju. Ne da, Ana. Ne da, Ana, svoje zlato. Eto. Hvala. Ona mene pita ko sam ja. Crkni, babo! Hajmo mi. Sad nam možete puhat pod rep. Daj. Saš vi kako je lipo, gleda. Dobra? A šta je ličko, šija boče? Čekaj. Evo ovo je. Žal mi je, gospođa, ali Sarajevo već mjesecima ne možemo dobiti. Da probate sada, možda je u međuvremenu proradilo. Ko zna kad će njima linije se uspostaviti. A ne može se uspostaviti, a da vi ne znate, ne? Ne. Vjerujte mi, to nam je posao, znali bi. Ja. Kćerka treba da mi dođe. Ja. A telegram, pismo, ništa? Rat vam je u Sarajevo, ko će to odniti? Ne, tako je. A zove s telefon? To može. E, hvala. Evo, popunite ovaj formular. Hvala. Hvala. Samo da... Ne vidim vam više. Slatica mala. Ha, to mi je unuka. Strašno. Jasmina. Šta držiš toga mojih vrata? Pišo! Pišo! Ona će meni da čisti. Ovo je... Nemoj to, evo će. Evo, Nana dala ovo. Nemoj to, sin. Evo. Uzmi. Nana, ti se malo razplakala. Neću više plakat dok mama ne dođe. Nećeš ni ti, jel? Šta ćeš bez veze plakat? Ja moram ponekad. Dobro. Hoće da ti Nana pjeva. Hoće da čuješ kako Nana pjeva. Nećeš mi se smijeti, jel? Seyde hu maida bu ay muzmin ya
ti obećala da neću plakati. Ustani, kćeri moja, se ide po neznanom bijele. Ajde, ti da čujem. Te. Znaš da se bojim onog pijanca? Onaj. Toliko normalnih ljudi. On nam se navezao. Aj, baš nas briga. Aha. Aj, pjevaj s nama. Ajde. Ajde. Ustani, kćeri moja, sviđa. Ajde, nani moj sun. Opala. Idemo, Nani, idemo. Moje sunce, jedva te Nana diže. Ne mogu ti nešto. Aj, ne mogu ti, zlato. Ide, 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 ajde. Ajde, gore ćemo se odmoriti. Aj, ide, ide. Evo, evo, zlato. Nana, sad će Nana pokuriti. Eto, Nane, sine. Eto, eto. Samo da uzmem. Moje sunce. Eto, Nana. Nana, ti nešto onemoćala? Ma, ko se meni smije? Ko se smije meni? Ma, ti ćeš meni morat hodat. Ne može tebe Nana nositi. Moje sunce. Vidi šta je Nana kupila, vidi šta smo kupili, vidi, hoćemo, mamu zovemo, vidi, mamu zovemo, halo mama. Mama čuje, mama! Ko je to? Ko to kuca? Gde da vidi Nana? Gde ti zovi mama? Gde zovi mama? Gde? Eto Nana. Eto Nana. Eto. Ah.
Šta je, baba? Ne zove ovaj broj. Šta? Ko? Dijete je sam. Ko? Dijete je sam. Čekaj. Babe, ušte me uvali. Ti je normalna. Baba jedna. Baba. Baba. Ništa, samo da vas pitam, što ću s ditetom? Stigli ste u zadnji tren, dajte podatke tamo. Ne znam, ništa, ja sam samo djelovao, što ću s ditetom? Vidite lipo to dite. Ma nema vremena, pričam, nije mora. Sačekajte, malo vidite da je žena pod injekcijama. Ma razumim, ali što ću s ditetom? Što ste li? Ništa, susi, kad će sebi doći? Ma za par sati. Ajmo van, ajmo van. Što će s ditetom? Ajmo van, da molim vas. Thank you.
koje sam ja kurčeve sreće. Oni moji bumbe flaše, a ja ovdje šetam babe po bolnicama. Jebeti. Ću spavati u tuđem krevetu. Znaš šta bi mu rekao? Rekao bi mu, lažiš. No, može se ti meni ništa smijeti. Sa mnom su dvi, tri ure. Ti se bava. Dobro da te oni moji nisu vidjeli. A bi završila more ovdje oljuškovaca. A bi me moji uhvatili u džija. Samo se dve, tri ure dok se baba ne vrati. Jebenići. A kad se baba vrati, onda svakom svoje. Tebi baba, meni. Thank you.
Gdje mi je dijete? Doma, spava. Kad ćeš izaći? Idi nazad, nemoj ostalec. Ako misliš, idi nazad. Živi. Idi ti nazad. Živi. Kad ćeš izaći? Daj joj da jede. Ko? Daj joj da jede, nemoj ostalec samo. Ne razumijem se o to, ne mogu ja to. Sve ti piše na etiketu. Ne mogu ja to, ne razumijem se u to. Nađi, kad ćeš izaći? Nađi neko. Ja sam samo došla da ti reče. Ne mogu ja to. Ima para u to. Opet kad ćeš ti izaći? Ajmo vanka. Kad ćeš izaći? Sutra ću. Ajmo vanka. Kad ćeš izaći? Sutra nazovi onaj broj. Nazovi onaj broj. Jesi me čuo? Bog ti to. Priša mi je. Šta ti ovo stiže? Zamolila me susjeda. E, baš tebe našla. Uteklo joj. A di su ti pare? E, gospje, to aj, naplati pizdu materinu. Daj. Stipice. A tu sam, tu sam. A gdje si ti? Evo, nama našeg Stipa. Mi mislili ti se razbolija. Jesam proba da me ovdje ne proba. A šta ti je ovo? Ništa, nije ovo s tebe, vidi ga. Krenem po boču pa kod tebe. Ne može, nisam nikako danas ovo, nisam suko. Ma šta je ovo? Ko je? A to ni ništa, ni ništa. A ko pravi takve bocere? Evo. Jedna piva, na nas troje je bacio. Evo, vidimo Stipe. Dvi pive na nas troje. Evo i tebi, da. Tako, eto, guštaj, tebi nisam, ja nekako svoj danas nisam. Nisam svoj. Ajde na Stipe. Nije mi dobar. Kupio sam ti voćni sok i kupio sam ti slani sok. Slani sok. Fuj. Znaš da ovo je tri puta skuplje od onog mog. Tri puta. Evo. Kupio sam ti šta je ovo. Ovo je nekom stranom jeziku. Ovo je za dojlje. A ovo ćemo staviti na bandu. Da. Kupio sam ti četkicu za zube. Da. Kupio sam ti kremu. Kremu za guzu. I kupio sam... gdje je onaj... Gdje sam postavio? Za Stipinu guzu sam kupio. To? Evo ga. Za Stipinu guzu. I kupio sam za Stipi četkice za zube. Gza. Tek sad vidim što mi znači Vela Luka morati. Uspomene će mi samo ostati. Za Markinte i žale, za naš Ošijak i Vale, Velu Luku mame zaboravi. Ja ti za tehniku previjanja nikad nisam čuo. Od tehnike sam jedino zna uru navit. A i nju sam brzo zaminija za vino, rakiju, šta naletite.
Šta hoš, ja bolje ne znam. Ako vaja, vaja, ako ne vaja, morat ćeš sama. Hvala ti Bože. Lipo ćemo se družit nas dva. Na mater si nalik. Znaš šta? Sad ću Anju da zovem. Da ona dođe po tebe. Nije ovo za mene. Sarajevo ne mogu dobiti. A, da, da. U prekidu je. A znam da je rat tamo. Ja pitan za telefone, ne ratuju telefoni. E, znam. E, dobro, dobro, dobro. Još nešto. Koliko ide vode na 3 kašike rane za bebe? Ajde u tudi! Izvini, spomenija mi je familiju, pa se mora da mu vrati, ne? Šta ti je ovo? Ko je? Pa šminka. A slučajno upalo. A je. Kad je upalo, nek je upalo. Staro i bolesno. Hajde, hajde. Moramo da. Čuvajte se. Pusa, pusa. Pusa. Bog da ostrava. Nazovi ponekad. Onaj broj. I onda se Pinokio sakrije iza drveta i gleda je kako Crvenkapica bere jagode. E onda je došao lovac i pita je Crvenkapicu, pita je kad će da ide kod babe. Da, da. E onda bi on ubija vuka zato što ima veće uši od babe. E onda, a onda bi na kraju svi bili sretni i živjeli do kraja svog života. I ovi pojeli kolače šta prije, a ovi lovac, pijančina, on je jadnik biva, ali gladan, šta ja znam, ja. A ovi Pinoki, on iz neke druge šturije, ja. A ovo je voda. Brrrr. Dede.
E, Pinokio. Pinokio je iz neke druge štorije. I Pinokio je u stvari bio zadužen da čuva ova tri prasa dok im se majka ne vrati iz ove zemlje Mirakula. Di je bio Alibaba sa 14 bandita. I ovi banditi, šta su oni ono radili? Ove štorije će ti sve baba ispričat kad izađe Vanka iz bolnice. E, moj Stipe, baš si glup, jesi. Bu? Sad tiho, psst. Stipe! Stipani! Stipice! Šta mu je ovo, ljud? A da se nije zajubio, ha? Stipe! Ma nema njega, ajmo mi. Ajmo mi ća, ljud. Ahoća. A jebate, ko je njemu kurac? A kako ti se čini? Ovako? Ili ovako? Ili ovako? Sam misli da sam ja pored Bambija. Pensaš, znam ja to. Ali za svaki slučaj, ja ću ovako, pa kad te pojubim, da te ne packam. Imam ti jednu teoriju, znaš. Kad ti je ledeno i kad se ne možeš grijat, a ti lipo cupneš par dlaka iz nosa i onda te lipo uhvati lafarno kijanje da se sav upotiš. Da. A, probaj dikad. Vidjet ćeš da je tako. Da. Sam sam ti ja to smislio. Tu. Stvarno sam se makao skroz. E, nek sam i ovo doživjela. Sad mogu umrijeti. Nemoj tako. Pa no, vidi se u Stipino kupanje. Ko je moju curu uredio? Ko? Ona kad čini gu, to znači Stipe. Nalickali smo se. Oprali, ispeglali sve kako treba. I lipo smo se dogovorili da kupimo nova kolica. I slikat ćemo se. Piješ li? Molim? Piješ li? Ne pijem. Očivo mi ne pijem. Evo da punem. Ne pijem. Pivu. Diko dvi. I ne puši, ne opita Jasminu. Brinem se. Ovdje pričaju da se Sarajevo granatira. Mrtvih svuda. Od mojih glasa. Biće u redu, biće. Prodaj sve iz stana. I čuvaj par. Nađi ženu da je čuva. Kako žena? Pa lipo je i njoj s menom. Imamo para, čuvanje. Stipe. Ona ovdje ima samo tebe. Ako se meni nešto dogodi, ostavljam ti u amanet. Znaš li šta je amanet? Ne znam, ali shvatio sam. Tiho sad. Hoće li biti u boji? U boji, naravno. A hoće li biti odmah gotove? Sutra.
A da sačekamo li da dođemo poslije? Sutra će biti gotovo, sutra. Da. Sada zatvaramo. Hvala na, hvala, hvala. E, a da ste došli ranije, bilo bi gotovo. Vaše biciklo. Ako može jedna fotografija, mala ja i biciklo. Dođi, dođi. Ajde, može, dođi, može, polako. Jedna na brzinu. Ajde. Na brzinu, može, može. Evo, tako. Može, evo. Jedna mala, evo ga. A, poslije će doći trajek za 4 minuta, ako može, biciklo, mala i ja. Evo, smanji doživlja. Evo, gotovo, opa, jat. A, sad trajek, biciklo, nema više mala i ja. Nema više film. Da. Dobro, evo, idemo. I ovo je divno. I ovo je divno. Što će biti lipo kad ovo sve sredim. Lipo ćemo ovdje prići. Skroz. Ne mogu ja u tuđoj postelji ležati. A ovdje ću ti svašta nacrtati. Joj, a će se Safa iznenadit. Piturat ću ti sve u rozo, sve. A ovdje ću ti nacrtati jedan veliki začarani trajekt. Ma nisam ti ja neki slikar. Ja ti znam onako. Bez veze, ki oni Picasso. Ne znam drugčije. A bar će se šarenit. Ko je sad? Izvolite. Dobar dan, ja se ispričavam na 19. ko se ne javlja, pa... Alagić... Safija ili Safija? Dajte meni. Evo, izvolite i hvala vam lijepa. Doviđenja. Doviđenja. Pisma od tvojih. Da ga otvorimo, a? A je li to kulturno otvoriti pismo? Tuđe. Ma, što se ja tu petljam? Safa će ga lipo otvoriti kad ga dobije. A šta ako nešto neštima, pa se na Safa nervira? Ma znaš šta? Ma otvorit ću ga. Naši smo. Dobro, dobro, otvorit ću ga kad ti kažeš. Evo. Mati i čače su dobro. Fališin. I volete. Eto, sve je dobro, sve je kako treba. Opa, Safić je rođendan. A će se Safa veselit. Kajo. Kad ću opet doć, da te vidim ja. Kad ću opet moć, da te ljubim ja. Tek sad vidim što mi znači vrlo lud. Uspomene će mi samo ostati. Zamrkim te i žale za naš ošjak i vale. Vela luku mala ne zaboravi. Doću opet draga, budi sa mnom sretna ti. Znaj da će nas naša prošla ljubav čekati. Ako su ovo one koji ispunjavaju želje, daj mi ono najveću. I zelene borove zakantaću ovu pismu za tebe. Brže. Stanite. Danas je na šori Sarajeva rođendan. Volio bih jednu bosansku sevdalniku, ali da nije mnogo ljubavna.
A sve su ti se velike ljubavne, šta ja znam. Da je neko koja nije skroz ljubavna, da žena ne pomisli da sam se zaljubio. Ja to onako, zbog atmosfere, kao poklon. Da. Dobro, smislit ćemo nešto. A vi znate kako treba, ali da bude... Pomozi mi. I nema stat. Ajde. Tebi, majko, misli lete preko polja i planina. Jednoj pacijentici danas možem da neće. Ne može nikako, ovo je bolnica. Molim te, neće. Dežurni doktor, moram da pitam, šta ne? Halo, halo. Gdje će? Dežurni. Fali li šta? Je li sve u redu? Je. Idi doli. I tutta forza! Slabo se čuje! La lina nas rastavila. Da li ću te ikad više ja vidjeti, majko mila? Dobar dan. Sretan rođendan. Jutros je umrla. Molim? Ali dobila je pismo iz Sarajeva. Evo i slike, i cviće sam donio, sve sam donio, vidi, evo. Samo je rekla, ne smijem umri dok dite, ne zbrinem, i onda je umrla. Nova kolica, doli muzika, obećao sam joj slike doniti, sve sam donio, evo. Pa ne može to. Ne može to. Ne može to tako. Draga majkice i mila moja kćer Jasmina. Ahmed i ja smo, hvala Bogu, dobro i zdravo. Jedino nam je kuća prazna bez vas. Stalno mislimo šta li sad radite i da li vam nešto nedostaje. Kako, draga majko, izlaziš na kraj s Jasminom? Sluša li te? A imaš li ti problema s astmom? Kako napreduje, moja ljepotica? Gdje god se po kući okrenem, sve me na nju podsjeća. Hvala Bogu te, izađu ste na vrijeme. Ovdje je bilo paklenih dana. Ubiše četnici sa svih strana, oka nisi mogla otvoriti. Ja uglavnom po čitav dan provedem u bolnici, nekad i spavam na poslu. A Ahmed je više na liniji nego kod kuće. Hrane ima malo, ali uvijek se nešto nađe, pa nismo gladni. Vode, struje i plina nikako. Kad god siđemo u podrum, svi pričaju o vama. Draga mati, neka ti je sretan rođendan, pa da sljedeći proslavimo zajedno. Ne može valjda ni ovo do vijeka. Stalno sam mislio da će moja majka kalat s biciklom s trajekta. Takva mi slika sama dolazila u glavu. I da će me lipo staviti na biciklu, na ono ispred sica, i da će me svuda vozat. A da ću biti između ruku, onako zaštićen da ne padnem, i da sam ciko uz nju, i da sam joj čuja srce. Nije ovako izgledala moja majka, nije. Drugčije sam ja nju zamišlja. Drugčije. Nije ovako izgledala, nije. Dosta se danas. Ne može se odjedno. Ajmo baciti džir pa ćemo vidjeti poslije. Dok sam bio gori, ja sam znao kako izgleda moja mater. Gori se ne zamišlja. Jednom je neko reka, kad učiniš ovo, onda je to sklad tijela, uma i duše.
onda ja zažmirim i vidim svoju mater. E ako uspiješ ruke izmaknuti i ostati u tom položaju, onda će ti to stvariti najvažnija želja i bit ćeš uvijek sretan. A što ja tebi tu seren o skladu tila, uma i duši. Krcati nas je bilo ovdje gori. Ne znam koliko, ali nas je bilo. Ovdje gore je bila moja soba. I od tamo sam gleda kako trajekti odlaze i dolaze. Kad bi se trajek pojavio, samo skroz, onda bi se ja zaletio dole i uvijek bi došao pri njega. Lipo sam mislio da je moj svit tamo. Tamo dakle dolazi trajekt. I da je tamo moja mater. Mislio sam da je cijeli svit tamo, ali jedino sam ja ovdje, a nije. Jedino, evo ti kako da rečem, na primjer, ti nekako ličiš na svoju mater i na čaču, a mi odavde nismo ličili ni na koga. Može biti tebi to svejedno, a mene je paralo. Možete misli da je meni sa loše s tobom. Ja samo kažem i govorim da je sada nekako drugčije. Nećeš ti nikad znat koliko sam ja tebe čeka. Da ti sve ovo ispriča. Mamice. Mala spava. Tiše, mala spava. Aš da vidimo šta to baba čuva. Reka sam mala spava, tiše. Pa daj mi sise, gladno ti je. Daj mi sise, jebo. Daj mi sise, jebo. Daj mi sise, jebo. Mala babina, jebo. Reka sam babina. Pa daj, jebo. Pa daj, jebo. Ajme, udrijak! Što ti je, Šlipe? Pa si normalno čovjek, jebo. Pišću te, pa daj tebe. Pizali moj materina. Pišću. Loran, izvolite. Pivo. Nosi, ne treba. Otvori ja sam je. Makni ga, čao, makni, ne treba, ne treba. Ne treba. Ne treba kusur, ne treba. Nosi ča, nosi ča. Hvala. Idemo, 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 idemo. Thank you.
Padalo dok me nije bilo. Daj. Vratio se Šime, a? Šta je bilo? A nekom ukra dite. Koje je dite? Ono njegovo kate. A to? Eto. Okle mu dite. Nabavio čovjek sebi. E, i onda mu ga neko ukra. A nije niko ukrao dite. A poštar ga je našao, eno ga napošti, hoće ga nosi na policiju. Poslije ćeš nam se izvinit, tovare. E, tovare. Je li stvarno ili ga zajebavaš? Šta misliš, a? Ne mislim ništa. Samo znam da bi moglo biti mrtvi ako je zajebancija u pitanju, znaš? Dite je plakalo, porta otvorena, nigdje nikoga, nisam, ne znam šta ću. Dite moje. Umodrilo sve od... Hvala vam, hvala. Plača. Hvala. Pa njemu sam da kucat na vrat. E, a najbolje je mučat. Oprostite, molim vas, da vas pitam, da li je moguće telefonom dobiti Sarajevo? Linije su od sinoć uspostavljene. Ja ljudi ne mogu više i gotovo. A još malo jebate, lede. A gdje si ti naša žurt? Malo mu jedan zavoj na glavi. Hoće još konje. Aj, alkohol je zlo. E onda sam ja zamišlja razne pizdarije. Kako bi bilo kad bi neki leptir, tamo dakle mu je mati, uleti slučajno u auto i onda ga trajekt pribaci vamo. Kako li je jednom leptiru kada dođe u drugi svit? A možda ovi sviti ne pripada leptiru, ni materi mi. A ja sam čekao moju mater. I ostao sam ovdje, ko što ti čekaš svoju mater. Pritvorio sam svo moje čekanje u cijeli moj svit u tekućinu. Ej, jesmo se našli nas dvoje, pa više ne trebamo čekat nikog. A ja sam... Poslije sve popio i bilo mi dobro.
A onda si ti sve promijenila. Smrdu ti noge. Koja vam je pizda materina? Šta idete za menom? Bišteća, Bišća, Bišća. Što je? Ko se vidim, pobiću vas kizačeve. Biš! Tovare! Biš tamo! Samo da vas vidim. Ovdje. Sad ja lipo govorio da ne treba dovesti. I ona vam se zahvaljuje. Žeš ti? Neću, hvala. Ne pijem. Znate šta, sitna, molim vas, prazna, a mi žedni, ako možete, pomoći. Molim vas. A znate li gdje je ulica? Frane Studina. 19. E, ta adresa vam je tam. U Sepjačinu, Šora, to vam je na ovu stranu, jedna 200 metara, sam pravo. Ovo su mi majka i kćerka iz Sarajeva. Ne znam. Sigurno ste ih vidjeli, ovo je maleno mjesto. Nismo vidjeli, nismo. Prostite. Ako imate ono sitno. Aha. Evo, izvolite. Hvala vam, samo pravo. Hvala. Ajde, Ive, proći. Kurija, ajde, ajde. Kako smo ti lijepa curice moja. A? Slušaj, dobro. Evo da. Evo da, ja pisicu. Ajde, bok. Nema nikog. Kako? Nema. Kako nema? Vidite, tamo jedno 150 metara i onda skrenite desno. Tamo? Da. Hvala. Ništa? Hvala.
Smišni si to vi moji jarani. Samo mnogo piju. Ali nisu loši. Malo treba još. Ne treba im to, znam. A kad smo se počeli družiti, navalili oni popi jednu. Ja nisam tija. Nisam tija onda jednu po jednu, jednu po jednu i eto. Ne. Mislio sam, a treba još malo. Mislio sam kad bi oni našli ovako nekog kija tebe, pa da se onda organizuju. Ali ti to njim objasni. Evo ga. A ko li je? Da vidim ko je. Dobar dan. Jel znate živi li neko u stanu do vas? Moja majka je trebala tu biti sa mojom kćerkom. Nema ondje nikoga. Mala beba Jasmina iz Sarajeva. Falili ste, falili. Možda su otišli u šetnju, morali ste ih vidjeti. Nema ondje nikog, falili ste, nema nikog. Gospodine, ja imam adresu na kojoj piše da... Falili ste, nema ovdje nikog. Gospođo,